Što se tiče same pozicije, deluje da postoji zamor na dve strane i dva problema koje tu već koliko decenije postoje. Jedan je svakako pitanje Kosova, gde dolazi do nekog praktičnog približavanja stavova zbog implementacije delova Ohridskog sporazuma, tako da tu postoje mnogo manje problema nego pre 10 ili 15 godina, ali kada se radi o pitanjima spoljne bezbednosne politike, to je problem koji je bio dosta blaži pre recimo 10 godina, u smislu perioda kada je došlo do aneksije Krima i do rata u Donbasu, kada su prve sankcije Ruske unije uspostavljene Rusiji, tada se Srbija nije usklađivala, to tada nije bilo toliko bitno. Međutim, danas, sada kada postoje mnogo veće tenzije između Zapada i Rusije i pitanje spoljne bezbednosne politike je važno i za sadašnje zaoštravanje sa Kinom, to postoji kao jedna velika prepreka u usklađivanju. Međutim, ako bi se gledali ekonomski odnosi koji postoje između Srbije i Ruske unije, ta razmena je porasla kroz vreme, u smislu izvoz Srbije 2008. u Europsku uniju bio oko 3,5 milijarde evra, prošle godine 2023. je došao do oko 18 milijardi, znači porastao je blizu 6 puta samo u tom periodu. Tako da ekonomski je došlo do velikog povezivanja, ali politički dalje postoje problemi koje je teško prevazići u tom smislu. Tako da Srbije možda jeste posvećena, ali u ekonomskoj sferi, dok u političkoj sferi ipak želi da ima malo drugačiju politiku.